Pevačica Ana Nikolić nastupila je u Zagrebu. Napravila je atmosferu za pamćenje i nije dotaklo to što su njen uspešan nastup bojkotovali hrvatski mediji. Neki od njih su čak pokušali da je dekoncentrišu neumesnim pitanjima, ali zgodna brineta se uspešno izborila sa provokacijama. To je samo moj klub, tamo dolaze mi snovi. Pred nastup u Zagrebu Ana je objasnila fenomen svoje popularnosti u Hrvatskoj. Pa objašnjavam to time što muzika ne poznaje granice i to je definitivno tako. I drago mi je da je tako. Otkrila je i da je privatno vrlo bliska sa Severinom Vučković. Sa Severinom sam u sjajnim odnosima. Ja sam inače sa svim kolegama u dobrim odnosima, ali ima nekih koje volim malo više. Tu spada i Severina. Ona je prosto prelepa i jako velika zvezda. Jako je popularna u Srbiji, mislim i na Balkanu naravno. Toliko voli Severinu da joj je nudila čak i duetsku pesmu Milion dolara. Pa, ja sam nešto pred kraj albuma tu pesmu, to je bila poslednja pesma koju sam snimala i to je bilo prošle godine, baš u ovo neko vreme i onda sam ja razmišljala ko bi to mogao i eto tako došla na ideju da bi to mogla Severina, međutim ona tada nešto nije mogla, onda je Nikolija upala tu, ali dobro, nije to, nije kasno, ne, ako se javi neka nova pesma, zašto da ne? Dok je Ana pevala pred prepunim klubom, mnogi su ostali bez mogućnosti da je slušaju, budući da mesto u kom je nastupala prima oko 2000 ljudi. Za sve one koji nisu uspeli da dođu do karte, pevala je pred televizijskim kamerama. Kad ljudi vide me, znam ja da pomisle da ono najgore ipak sam prošla. Dobro se pretvaram, sve živo zavaram, a svaka pomoć bi dobro mi došla. Ne mogu više da zadržim bol. Ističe da želi da snimi reality show, ali pod određenim uslovima. Znaš kako nosim se mišlju? Baš upravo iz ovih razloga prethodnih pitanja što si mi postavio, da možda bi taj reality konačno mene prikazao u nekom pravom svetu, što ja zapravo i jesam. I da se konačno te insinuacije i sve te neke veštački nametnute slike o nekoj Ani Nikolić koju negde mediji zamišljaju kako bi ona trebalo da izgleda, možda da razbijemo sve to. Ali ako neka ponuda bude bila primamljiva, kao recimo Kardashians, koji su zaradile bogatstva na ovim reality programima, ja bih jako rado pristala na to. Bili smo najlepši dok smo se voleli. Javnost je uvek najinteresantnija priča o njenom ljubavnom životu, pa je tako bivši rukometaš Vlada Mandić privukao pažnju medija kada je pred našom kamerom nedavno otkrio kakav su par on i Ana Nikolić. Ana je super djevojka. Ne bi detalje sa oko. Mnogo ste lep par, videli smo fotografiju u novinama. Ja mislim da smo lep par, hvala. Na ovaj njegov gest pevačica nije imala poseban komentar. Pa ja o privatnom životu jako retko govorim, tako da ne bih na ta pitanja odgovarala. Neke svoje ljubavne poteze iz prošlosti danas ne smatra preterano pametnim. Kažem dobro, greška je, idemo dalje. Eto, prosto, ne može čovek uvek sve da predvidi. Kad ste zaljubljeni, uglavnom pravite greške, tako da... Ali dobro, to je sve za ljude. Jedno od pitanja upućenih Ani bilo je i da li će se uskoro, poput Seke Aleksić, obnažiti za Playboy. Vatreni znak, na nebu ja, i noćni vetar budi veo. Pa imala sam, nekoliko puta su me zvali, ali nikada se nismo dogovorili do kraja kako to treba da izgleda. Ostavlja mogućnost da se u nekoj budućnosti to može desiti. Predrasude su uvek tu. Iako je napunila klub, većina hrvatskih medija bojkotovala je njen nastup, ne želevši da izvesti o uspehu atraktivne brinete. Pojedine medijske ekipe došle su samo na intervju sa pop zvezdom, ali su ih više od njenih poslovnih uspeha zanimali skandali koji je povremeno prate. Današnji prilog je pogledajte na sajtu www.prva.rs.